Barijere uspjehu. Da li vi znate šta su to barijere uspjehu? To su određene prepreke, da li su okolnosti, da li su neki vaši čak i prijatelji, da nazovem tako. To je određeno socijalno poreklo zbog koga vi ne možete da uspete u onome što želite. Pre svega vi treba da znate šta želite, jer ako ne znate šta želite, onda i ne možete ni bilo šta da postignete. Morate bilo da budete iskreni prema sebi, morate da budete čisti u svojoj nameri, dakle, i da imate svoje ciljeve i da idete ka njima. Jer vi sve što želite, to i možete. To vam do sad niko nije rekao, zar ne? Postoji način da se dođe do svojih ciljeva i do boljeg i kvalitetnijeg života. Samo što neki ljudi su jednostavno skučeni i sputani. 99% ljudi se, kako da kažem, zatvara taj svoj mekur, to je neka psihološka barijera, i onda, šta, tu ostaju zaglavljeni. Neki to zovu zona komfora, neki to zovu prilike, žale se na vladu, žale se na jedan problem, žale se na drugi problem. To su stvari na koje ne možemo da utičemo, ali na šta možemo da utičemo? Možemo da utičemo na naše ciljeve tako što ih pre svega zapišemo, tako što ih ostvarujemo i tako što idemo ka njima. Međutim, kad krenemo da se menjamo, bude nam jako teško, jer naši prijatelji nas zadržavaju tu gde smo, prijatelji, ponovno pod znacima navoda kažem, tako kako nas zadržavaju, tako što kažu, ne možeš ti to, ko si ti to da menjaš, ko si ti da talasaš, ko si ti da praviš neke promjene, i jednostavno se i dalje žele na vreme, na sve što je negativno i na što ne može da se utiče. Jednostavno, sednete, uzmete svoje ciljeve, imate određeni osjećaj hitnosti i jednostavno ih ostvarujete, jer vi to možete. Sad, zavisi koji su vam ciljevi, da li je to, ne znam, bolji život, da li je to bolje obrazovanje, da li su to putovanja, ali jednostavno u svakom slučaju morate da odsečete svaki negativan uticaj. Da li je to vrsta hrane, neki prijatelji koji jednostavno ne žele da se menjaju i vi ste pokušali da ih promenite, ali nećete uspjeti, evo verujte mi, nećete uspjeti zato što ćete naići na jak otpor njihov. Jim Rohn često govori o kriterijumima za druženje sa ljudima. To su vrlo, vrlo laka tri pitanja. To su pod broj 1, ko su ti ljudi oko mene, kakvi me čine. Pod broj 2, šta sam naučio od njih, šta sam pročitao zbog njih. I pod broj 3, gde sam bio zbog tih ljudi. Misli se na prilike, mesta. I sad, Jim Rohn kaže da je to jednostavno jedan zreo način razmišljenja za druženje s ljudima, to jest da se odabere s kim se družiš, a s kim se ne družiš. Zašto? Jer jednostavno, vi ako ti ljudi jednostavno vas čine da se osjećate lošije, čine vas da radite stvari koje ne želite, niste ništa pročitali zbog njih, bili ste samo u neprilikama i problemima zbog njih, jednostavno, zašto biste vi se družili s njima? Vi jednostavno nemate potrebe i jednostavno te ljude pokušate da im pomognete, ali ako ne možete, jednostavno se od njih odaljite i odete. Imate dobru knjigu na temu društva i društvenih segmenata, odnosno slojeva ljudi i vrste ljudi, dakle zove se Brave New World od Aldousa Huxleya. Možda pomoć. To je knjiga Aldous Huxley napisao, a zove se Brave New World. Tu u toj knjizi se opisuju ti društveni slojevi i jednostavno vidimo i sami bez te knjige vidimo da se društvo deli na te slojeve neke ljudi koji su jednostavno, da kažem, alfa, koji prihvataju odgovornost, koji prihvataju rizik, koji jednostavno idu napred. Šta je prednost kad je neko alfa, a kad je neko beta? Prednost je
to što alfa jednostavno ima veću zonu komfora, ima veće odgovornosti, veće rizike, ali jednostavno ljudi koji su beta kažu sebi ja neću nigde da napredujem, meni je sasvim udobno ovde, ja sasvim volim da živim ovde, neću ja ništa da menjam ko sam ja, ja nisam dovoljno dobar, i oni uživaju u toj svojoj maloj zoni komfora. A ljudi koji su alfa opet teže da prošire svoju zonu komfora, i da jednostavno napreduju i uživaju u životu, žive život punim plućima, kao što bi neki rekli. Sad, kod prijatelja tiče, to je vrlo važno da vam kažem, postoje nešto što se zove društveno oslovljavanje. Recimo, sećate se kad ste bili osnovna škola i vi sad, na primjer, javite, znate odgovor skoro na svako pitanje, i sad vi se javljate, međutim, nailazite na otpor društva. Šta ti si, štreber? Ua, nemoj da se javljaš, i vi polako, polako spuštite se svoju ruku i svaki sledeći put i kad znate odgovor, zbog tog društvenog pritiska, vi spuštate ruku, to jest ne dižete ruku i nećete da talasate, da kažemo, i nećete da kažete ono što imate i ne možete da se ispoljite. To je to štetno društveno ispoljavanje koje treba, da kažem, izbeći jednostavno i ići protiv njega da bismo mogli da se razvijemo i da bismo mogli da se ispoljimo do punih potencijala našeg bića. Isto takođe imam vrlo zanimljivu stvar da vam kažem u vezi ciljeva. Jim Rohn kaže, kada vaše zašto postane dovoljno veliko, vaše kako postaje lako. Mislim, on je to rekao na engleskom, ali ja sam to preveo da bih lakše zapamtio. Jim Rohn takođe kaže da treba da postanemo studenti, be a student, not a follower. Znači da posmatramo određene društvene fenomene i da ih studirati, znači posmatrati, i da jednostavno ne pratimo određene ljude, nego da budemo mi original, da budemo jedinstveni. Šta još mogu da vam kažem u vezi uspeha? Da neće biti lako. Neće biti lako, to je sigurno. Ja sam na svom putu do sad, do ovog mesta ovde i do 4. godine na pravnom, do budžeta, imao mnogo trnja na tom putu. Živao sam u prvoj godini kao podstanar po nekim sobama, imao sam dosta loših ljudi oko sebe, video sam najgore od Beograda, ali to je davno prošlo vreme i samo jedno korisno iskustvo. Bilo je dosta bola, bilo je dosta neprijatnih iskustava tada u prvoj godini, ali jednostavno bol je dobar. Neki od vas ovde, možda i niste, ali neki van ove prostorije su jednostavno razmaženi. To je suština, oni su razmaženi. Kada se desi neka neprilika, halo mama, tata, izlačite me odavde, dajte mi novac, i oni zavise od drugih. To je u redu do određene granice, ali oni su dalje dečaci i devojčice, oni ne postaju ljudi. I to je loše, to je mnogo loše. U vezi svojih ciljeva morate da imate određeni osjećaj hitnosti, urgentnosti, kako da kažem. To je zbog toga što jednostavno život teče i kažu u istu reku, ne možemo da uđemo dva puta. Do 35. godine u ljudskom organizmu postoje određeni nivoi energije, posle toga oni padaju. I posle toga može da se krene sa promenama u životu, međutim, bude mnogo i znatno teže. I do tada, do 35. godine, se postarajte se da imate zdravlje kako želite, telo kako želite, da živite na određenom mestu gde želite. I jednostavno, sve što su vaši ciljevi, bilo bi dobro, da kažem, poželjno, da ostvarite do te granice, da kažem, zamišljene granice, ali važno je da to znate. Takođe, kada nešto radite, uradite to sada i odmah. Jer odlaganje znači zaboravljanje. Harry Lorraine je rekao da pamćenje čini milionere. Memory makes millionaires. I to jeste tačno, znači morate da zapamtite svoje ciljeve pre svega i onda da ih ostvarujete. Kad sam spomenuo milionere, rekao da ljudi koji rade na sebi, i sad vam to kažem ponavljam, oni su 1% od 100% populacije. Ostalih 99% sebe zatupljuju, glupljuju raznoraznim alkoholima, drogama, videoigrama, kockanjem.
zamislite, postoje ljudi koji igraju protiv automata i očekuju da dobiju. To je baš, baš glupo, jer automat je programiran da vi izgubite, ali tako. Tako da, mi ljudi koji radimo na sebi i koji težimo nečemu u svom životu, nismo slamka koju tala se baci s jedne na druge strane mora, mi smo 1% populacije i mi imamo taj milionerski mindset. I to je vrlo dobro, jer se milioneri razlikuju od ostalih ljudi zato što žele da rizikuju. A zašto žele da rizikuju? Da bi svojoj porodici i sebi obezbedili finansijsku nezavisnost, kao što kaže Jim Rohn, i da bi, kao što kaže Jim Rohn, sagradili jedan neprobojni zid finansijski oko svoje porodice. Opet, da bi se razvijali, kažem, novac je mnogo važan, ali mnogo važan. Međutim, koja je cena novca? Šta biste vi uradili sve da dođete do novca? Naravno, nadam se, ne nešto protivzakonito i ne nešto što bi štetilo drugima, jer to jednostavno nije uspeh. To nije definicija uspeha. Uspeh i sreća dolazi iz toga, iz znanja. Znači, uspeh je znanje kako doći do stvari i ciljeva koje želite, a da ne oštetite druge. Postoji jedna rimska maksima koja kaže: honestum vivere, altrum non ledere, sum quinque tribuere. Prevedeno na srpski, to znači nikom ne škoditi, časno živeti i svakom svoje dodeliti ili dati. Vrlo je važno i ta, kažem sad, vidite iz te maksime rimske, energija davanja, jer bogati ljudi imaju šta da daju. Ne bogati materijalno, nego duhom, znanjem i energijom. Da pomogu nekom savetom, sugestijom, dakle, nekim svojim delom, kojega ništa ne košta tog čoveka, ali jednostavno nekim ljudima to puno znači. I eto, danas na Tetrakciju govorimo o tome, o pomaganju drugima, o ostvarivanju ciljeva, jer ovo je jedna organizacija za edukaciju ljudi i za neke, da kažemo, humanitarne akcije koji će veći broj tek uslediti. Želim da vam kažem da vi to možete, da ostvarite svoje ciljeve, da budete sigurni u sebe, da jednostavno imate novca koliko želite, ali opet kažem, ne po svaku cenu. Jim Rohn u svojoj jednoj knjizi kaže: Jude je uzeo srbinjake, to je citat iz Biblije. Jude je uzeo srbinjake, ali šta se desilo posle? On je izdao svoje drugove, svoje prijatelje, i bio je izgnan iz tog društva. To ga činilo nesrećnim. I onda se ubio. Tako da, razmislite o tome šta je cena novca i da li je to baš sreća. Ne po svaku, novac, ali ne po svaku cenu. Vrlo je važno što Jim Rohn takođe želi da istakne, a to je da je najveći izvor sreće samo zadovoljstvo, odnosno zadovoljstvo od sebe koje ide. Zato što postižemo naše ciljeve, napredujemo, učimo. Interesantno je da se, kad učimo neke nove veštine ili nešto novo, u našem mozgu luči dopamin i zato smo srećni. A najveći izvor nesreće je kad se vi učaurite, imate svoje te barijere, koje vas težu, koje vas sputavaju i polako vi se gasite iznutra. Vidimo te ljude koji imaju taj pogled zamagljen, zamućen, previše su u svojoj glavi i oni ne idu nikuda, nemaju nikakav cilj. Mi možemo da im pomognemo, ako ste im prijatelji takvim ljudima, ja vas molim da pokušate da im pomognete. Međutim, ako vidite da je to izlišno i da jednostavno nemoguće, čak i ako loše utiču na vas još, vi jednostavno se od njih udaljite. Nažalost, život je mnogo surova igra i mnogo kratko traje da biste vi tracili svoje resurse, vreme i energiju. Na kraju ovog govora želim da vas pozovem da jednostavno krenete putem svog uspeha, da jednostavno srušite svoje barijere uspeha, da razbijete te zidove, da živete život, da mi svi život živimo zajedno putem blagostanja i u zdravlju, sreći i izobilju. I da jednostavno napredujete i iskoristite svoje pune potencijale. Barijere uspeha su dosta štetne i molim vas da se uspehom protiv njih borite. Oh.
se nadam da postoji ta mogućnost da bi postavio. Ako imate pitanja, rado ću i... Prosledite moju sekretaricu. Da, moja sekretarica. Nemam sekretaricu, ali možete mi pitati... Možete mi, da, možete mi pitati, vrlo rado ću odgovoriti na njih. Evo ovako, imam prvo pitanje, super si predavao, dosta informacija koje su korisne i koje sam siguran da će svako naći za sebe neku koju će moći da iskoristi i tako dalje. Međutim, mene zanima jedna stvar. Prvo, spomenuo si da nas prijatelji zadržavaju ka tom putu, ka uspehu. Ne znam kako. To mi, znači, prvo mi zanima kako nas i zašto ljudi naš zavljaju, naša okolina zadržava ka uspehu. I onda, dok si kasnije u govoru, spomenuo da mi prosto nekad ne možemo da promenimo druge ljude. Znači, da koliko god želeli, razumeš, nećemo moći, pogotovo sa akcentom na one koji su, rekao si, valjda tužni, nesrećni ili kako već, da prosto ne možemo da promenimo, nego da bolje se udaljimo. I, samo sekund, i ako te dve stvari stoje, mene takođe isto me zanima, zašto si ti odlučio da zadržiš ovo predavanje i da na taj način ipak pokušaš da promeniš to što kažeš da je nepromenljivo? Pa, da vam kažem jedan spravan odgovor na to pitanje, odgovor je sledeći. Postoji način da se ljudi promene, ali vi ne možete to i nemate pravo da to radite protiv njihove volje. Jednostavno, čak i naš pravni sistem i naše pravo štiti tuđu slobodnu volju, odnosno ljudsku slobodnu volju. Jednostavno, ne treba da radimo nešto, ako nekom odgovara da živi kako živi u svom prosječnom životu ili daleko ispod prosjeka životu, vi to promenite ako on želi da promenite. Znači, dajte mu savete, uputite ga na neke ljude. Postoji naravno NLP, naravno da ljudi ne moraju da budu nesrećni. Ali ako im neki ljudi su previše, kako da kažem, zagribili u tom svom stanju i ne žele, sami oni ne žele da se stvari menjaju jer su tako navikli. Navike su mnogo, postoji prefrontal korteks ili prednja strana mozga koja je zadužena za moć volje. Ako kod nekog čoveka ta volja, to je taj centar za volju, nije dovoljno razvijen, teško je uspostaviti nove navike, nove rutine i nove discipline. Mnogo teško, ali nije nemoguće. A zašto sam odlučio ovu temu? To je bilo drugo pitanje. Odlučio sam zato što sam ja sam imao određene barijere. Ja sam imao dosta prepreka, od finansijskih, socijalnog porekla, mesta gde sam živeo, raznih društvenih uslovljavanja, ljudska zavist i pakost. Jednostavno, kad neko napreduje, komšija dođe i kaže svaka čast, bravo, a on se misli, kad ćeš jedva da propadneš, jedva čekam. Mislim, on to ne kaže eksplicitno, ali to misli. To se osjeća u vazduhu i to se vidi. Ljudi koji su iskusni znaju to da procene i jednostavno ne padaju na takve neke, kako kažem, ironične opaske. Ljudima treba pomoći, naravno, ali treba se udružiti s ljudima koji su vešti, koji su uspešni, jer vi ste, hteli vi to ili ne hteli, vi ste 5%, vi ste u stvari 5 ljudi sa kojima najviše provodite vreme. To je hvala. Ima li još nekako? Ja jedan. Izvolite. Da li misliš da je tvoj govor motivišući? Naprimer, da te ne slušamo mi, nego te slušaju neko totalno levi. Mislim, meni si držao super, ali pričao si kao da si advokat, razumiješ? Kako se pričao, ti si rekao imate svoje ciljeve, ako uradite to, ako ne, onda prijatelji koji vam ne trebaju njih slutite. Bilo je dobro samo malo da ubaciš tog da motivišeš malo ljude na to što si rekao. Jer to sve što si pričao je bilo ekstra, samo tipa da promeniš malo tonalitet. Ti ovdje to pričaš bez treme, razumeš? Samo malo ono da motiviš, ne znam, da li misliš, evo, odgovorim, da li misliš da to može motiviš što si rekao sad? Pa sad, što bi rekli, život je kućni sin, pre svega. Život nije šaren i pun duginih boja. Žao mi je što možda razočaram ovom sadrženicom, ali govor možda nije bio motivišući, zato što sam ja sad pod utiskom svojih nekih prepreka. Spomenuo sam tremu. Ja kad sam došao na kurs retorike kod profesora Sima Avramovića i Miloša Stankovića, asistenta, ja sam jednostavno bio toliko, pri samom predstavljanju, ja sam bio toliko ukočen i toliko paralisan da ja nisam mogao da predstavim devojku ili nekog pored sebe. I to je ta prva barijera. Ta barijera
mnogo, mnogo koštala na ispitima, mnogo sputavala, mnogo kočila i jednostavno nije bilo prijatno. I onda pod utiskom tih emocija i nekih drugih barijera koje sam imao, ne mogu sad baš da govorim nešto previše motivišuće, ali smisao ovog govora je da vi krenete da razmišljate u tom smeru da napredujete i da srušite te zidove koji vas odvajaju od vaših ciljeva. Okay. Ovde si iznao jedan citat koji je po meni na mestu, kaže najveći izvor sreće je sopstveno unutrašnje zadovoljstvo. Da. Smatraš li da tu treba da postoji neka permanentna, konstantna linija subjektivnog osjećaja šta mi smatramo da je unutrašnje zadovoljstvo, ili u zavisnosti od promjena okruženja, ciljeva, radnih navika itd. koje nije uvek lako, treba mi sami sa sobom da konstantno to razlučujemo i da stalno to dosežemo da bi se to iz polja nekako reflektovalo. Kako na nas same, tako i na okruženju. Mislim, malo je kompleksno. Razumeo sam šta hoćeš da kažeš, hoću reći ću nešto o tome. Pa pre svega, život se stalno menja, društvo se stalno menja i mi se stalno menjamo. Najvažnije što treba, po mom nekom mišljenju, da čovek ima unutrašnji mir. Ja, moj prijatelj koji se bavi raznim poslovima, kaže on meni, kaže, ja bih sve dao za taj tvoj mir. Inače, on je vrlo nervozan, punje para, vrlo je uspešan s polja, a on meni stalno govori, nije zlato sve što si, ja opet se vraćam na ono izlaganje novcu. Treba da radite stvari koje vas čine srećnim. Dakle, da li je to ples, da li je to muzika, sviranje gitare, da li je to DJing, da li je to neka borilačka veština ili bilo koja druga veština, vi jednostavno treba to da upražnjavate i da vas ima jednostavno svuda, da budete dobro izbalansirani. To sam ja posmatrao neke ljude koji su jako srećni i jako imaju ispunjen život. Oni su vrlo, kako da kažem, svuda. Imaju posao, jedan lik je inženjer, ima, sad uskoro će dobiti dete, alpinista je, bio je u 63. padronskoj, trenira ninjutsu i tako dalje. Inače, on mi je uzor. Vi ne možete da birate svoje roditelje. Ne možete da birate čak i svoje susede. Možda jednom dana, kad budete dovoljno finansijski jaki da promenite mesto gde živite. Ali, možete da birate svoje uzore. Dakle, unutrašnja sreća, hobi, da imate unutrašnju neku sreću, potrebni su vam hobi, nešto volite da radite, nešto vas odmara i opušta, jednostavno nešto u šta vam vreme prolazi brže i zbog čega se osjećate lepše. Naravno i pozitivni ljudi od kojih možete dosta da naučite i dosta različitih stvari da čujete. Nadam se da je dobar odgovor bio. Odgovor je potpuno na mestu. No, još jedno pitanje, izvoli. Imam ovo pitanje. Prvo, da se zahvalim za trud, znači koji se uložio u ovu temu, jer se jako detaljno objasnio u 15 minuta. I ja se te pitam šta si spoznao dok si radio tu temu. Znači, sve ove dane dok si spremao, da li si nešto novo otkrio? To je prvo pitanje. I drugo pitanje, pošto si pričao o borilačkim veštinama, da li si trenirao nešto od toga i šta ti to donelo i šta? Šta si od toga naučio? Pa, dosta sam toga naučio iz ninjutsua, to je jedna japanska borilačka veština, koju ja već sad 7. godina kako treniram. Sljedeće godine će biti punih 7, to jest 28. juna smo uzeli za datum kao početni. Naučio sam strpljenje, upornost, istrajnost i dobio sam nešto što se nigde ne dobija drugde, a to je čisto srce. Jednostavno, to je nešto što kad to steknete, ne možete da izgubite to više nikad i dosta vas čuva u životu. Naučio sam da ne odustajem, jer ako odustanete, jako je bol tu prisutan trenutno, nešto mora da ga zameni jednog dana. Tako da, ako odustanete, bol će trajati večno, ako ne odustanete, nastavite dalje, doći će nešto drugo lepše i zamenit će taj osjećaj. Jednostavno, puno mi pomogla ta veština i ovu temu ja sam spremio zbog vas, da vam kažem, da podelim to sa vama, jer ja sam u zadnje vreme naučio šta znači davati, šta znači koliko je to stvari važno davati. I ovu temu sam napravio zbog vas, ali i zbog sebe, iskreno. Jer imao sam neke stvari po glavi, neke podatke koje je trebalo srediti, koje je trebalo obličiti na ovaj način.
I onda sam jednostavno presrećan što sam uspeo ovako za vrlo kratko vreme. Jednostavno sam ovo sve sublimirao za dan i po, možda kraće. Dan i po razmišljanja i sat i nešto pisanja koncepta i tačaka u vezi govora. Hvala, mene se najježe, tako da. Hvala, drago mi. Još neke pitanja? Zvolim još. Što ste hvala? Ništa, rekao sam any other questions. Da. Ja nemam baš konkretno pitanje, ali eto, mislim, nešto mnogo možda bitnije iz govora koje je bio odličan po meni. Ovo što kaže Milica što tiče motivacije, možda nije bilo toliko motivaciono, ali to je opet neki ugao. Bilo je veoma informativno i prenosi tu energiju da ti veruješ u to što je, ja mislim, mnogo bitno. Tako da sigurno može da ovaj govor, kada se produže, da se ubacite neki deo motivacije i tako dalje. I da se onda i nekim drugim publikama to približi. A onda, znaš, šta je meni sada nateralo neko razmišljanje, prvo sam podsjetio oko tih međuljudskih odnosa, to što ću prijatelja i tako dalje, i ovo prvo Viktorovo pitanje, u suštini to nije da ti sada prekineš sa prijateljima, nego jednostavno je nekada mnogo teško da shvatiš da neki ljudi više nisu prijatelji. Da ne mora to bude nužno neki raskid, nego da ti ljudi jednostavno više nisu prijatelji, ili su manje prijatelji, su opet dobri drugovi. Jer kao što pre nego su ti postali prijatelji, su ti bili, da kažem, drugovi, ljudi se menjaju, i skroz je normalno da se s nekim razidješ u nekom trenutku i vrlo je prisutno to da zarad mi nekih starih prijateljstava i nekih sećanja koje imamo nekom čoveku usporimo i kibiramo sebe, a u stvari danas je odnos drugačiji. Takođe, odustajanje od prijatelja ne mora da bude nužno to da on vam damo više nije prijatelj. Ja sam lično imao problem sa nekim svojim prijateljima, gde sam ja pokušao stalno da variram između svog puta nekog napred, između onog njihovog koji nije loš, ali eto, koji je, da kažem, lokalan i na tome i staje. Ali, na primer, ja sam dugo pokušao da balansiram, da budem i na jednom i drugom polju na istom nivou, ali na kraju sam vidio što nije moguće. I ja sam smanjio, da kažem, intenzitet druženja sa njima, su oni meni dalje prijatelji u meni podjednako. Tako da, mislim, taj raskid što ti kažeš sa prijateljima ne mora da znači i kompletan raskid, već samo jednostavno da shvatiš da ima više puta u životu i on ti je prijatelj možda na jedan, na dva, na tri puta, ali taj put uspeha, na primjer, napretka koji si ti odabrao, jednostavno možda ne možete podržati i skratiti tom putu. I onda ne treba na silu pokušavati da zadržiš sebe zajedno sa njime, da njega menjaš, onda to si pričao, već jednostavno da ostanete prijatelji ili da nastavite nekim svojim putima. I to mi je baš super što si pomenuo i ima, da kažem, više slojeva u tome svemu. A ova druga stvar, opet nešto sam podsjetio, oko tih međuljudskih odnosa. I gledao sam ja snimak, Matt Morris je govorio, kaže, mnogi ljudi ga pitaju kako da ga vole. Kako da mene neko voli, kako da me zavoli u komunikaciji, kako da me zavoli u smislu da mu budem simpatičan u komunikaciji, da mu budem da se osjeća blisko sa mnom u komunikaciji. I kaže, odgovor je prost, kaže, volite i vi ljude. I kaže, najveći problem kod njega u komunikaciji jeste što mi ne zauzemo takav stav da mi volimo ljude u komunikaciji. I on je dao jednu super vežbu, koju sam ja pokušao raditi jedan dan, nisam istrajao. Kaže, svakog dana udelite barem 5 iskrenih komplimenata ljudima. I to mi je veoma zanimljivo. Znači, vidiš nekog, da kažem, i nepoznatog čoveka ili poznatog, srednje poznatog, i kažeš mu da mu je lep džemper danas, ili da, ne znam, ja nam ovo dobro stoji, dobro stoji, baš si na svem danas, baš si vedar danas, i slično stvar, ali iskreno. I, mislim, pokušao sam jedan, ali to nisu baš prijatne situacije, naše društvo nije baš tako... Nije naviklo to, ali može da bude super stvar za vežbu, stvar je veoma zanimljivo. I opet ta umetnost slušanja, to je ta neka sposobnost u razgovoru da podeliš svoju emociju i sa drugim ljudima, i to je veoma bitna stvar. Ja mislim da si ti podelio svoju emociju sada dok si ovo govorio. Znači, možda nije bilo motivacijno, bilo je informišuće i emotivno takođe, tako je to odlično.
Da, sad, evo da odgovorim na, na tvoj odgovor. Ovako, ovako, pre svega, ja sam nov u ovome, vrlo, vrlo kratko se bavim retorikom, ja sam prošao taj kurs, ali to je nešto, jedna veština koja se vežba godinama i tokom celog života. Drugo, pre svakog govora, govornik treba da bude i odmoran i jednostavno pun energije da bi to moglo da iznese na način koji želi. Ja sam pre svega se trudio da vam ove detalje informacije predstavim, da vas motiviše manje, jer samo razmišljanje o ovome i ova retorska pitanja koje sam uneo u ovaj tekst, ta retorska pitanja u stvari potiču vas na razmišljanje. Ja sam vas htio da pozovem da vi počnete da razmišljate ko je taj čovek koji u vašem, to jest ti ljudi koji su u vašem okruženju, koji vas čine boljim, a koji su jednostavno zavisni, pakosni, vidite već da tu nema tog ljudskog odnosa, pomaganja i podrške. Jednostavno, ne kažem da treba potpuno otkačiti ljude ili odseći ljude koji su prijatelji iz detinjstva i tako dalje. Naravno, treba da ostanete u kontaktu s njima. Međutim, u određenom trenutku, kad vi budete dosta napredovali, dobili neki bolji posao ili unapređenje, povišicu, sve jedno, stan, kupite, tako neki veliki uspeh napravite u životu ili se ocelite negde, više oni neće biti toliko zadovoljni vama i neće biti srećni za vas i možda ti prijatelji koji vi smatrate prijateljima, možda baš i nisu pravi prijatelji. To što ga tiče, drugo, u vezi tog, te vežbe što si spomenuo, naš narod je dosta prgav, vidite ljude u ulicama koji su nesrećni, koji su stegnuti, zube idu, nervozni su, niko nije navikao da im kažete nešto lepo i vrlo vas čudno gledaju. Evo, pogotovo ja imam neko ovaj, društvo na fakultetu koje me stvarno znaju i koji znaju ko sam i sa njima mogu da budem skroz opušten. Međutim, ako neko bude nov, to jest neko ko me ne zna, oni me gledaju kao da sam lud zato što sam ja druželjubiv. I to je neko to društveno sudbavljanje koje ja ne padam i imam svoju ekipu ljudi, recimo, a ako postoje recimo odabranih 5 do 6 ljudi, možda i više, u mom imeniku i ja u njihovom sam takođe, dakle, koji u pola noći ili pola dana da mi pozovu, da odem u Paraćin ili bilo gde, bilo koji drugi deo Srbije, zavisno dakle su, ja sam spreman da te noći, u tom istom trenutku kad dobijem poziv, krenem tamo gde su oni, ako je hitno i ako negde gori. Pozna se na nama da gori, ako je situacija takva da mora da se odgovori na nju. Ima li još nekih pitanja? Imam ja. Izvoli. Opet je. Da, izvoli. Da li misliš da te ljudi iz te praktika čine boljim čovekom? Da, naravno. Iskren, surovo, ja sam uvek surovo iskren, zato me ljudi ne vole. I nije mi potrebno da me vole, imam svoje ljude koji me vole. Dakle, ovako, spomenuo sam 99% ljudi, malo će biti ovo loše po organizaciji praktis, ali dobro, neka bude. 99% ljudi ne želi da se menja, to na engleskom se zove nam, oni prave sebe, to je zatupljuju sebe, određenim, rekao sam, spomenuo sam određenim stvarima, i oni su tu gde su, i oni ne žele da se menjaju, ne žele da napreduju, se pomiču, to je da se miču sa tog mesta gde jesu. To mora da bude jasno. E, od tih 99% ljudi, imamo na njih još 1% ljudi koji su se izdvojili. A kako su se izdvojili? Jednostavno zato što imaju tu emociju, taj osjećaj da treba da menjaju nešto i da treba da napreduju. Ti ljudi koji žele da se promene, često budu društveno uslovljeni, osuđivani, šikanirani i tako dalje. Međutim, odgovor na tvoje pitanje kratko i jasno, da. Ljudi iz Tetraktisa i predavanja koje sam slušao kod Igora Rakića i neki drugi govornici koji su držali, su me vrlo inspirisala i vrlo unapredila i čak mogu da kažem slobodno da sam ja i pre toga, pre nego sam to čuo, čitao o nekim stvarima iz psihologije itd. Tako da mi smo 1% ljudi koji želi da se menje i koji želi da napreduje. Mi iz Tetraktisa. Hvala. Opet je pitanje, to što se tiče, mislim sad opet neka slobodna diskusija. Naravno. Što se tiče želje za promjenu, kažeš da 99% ljudi nema želje da se menja. Sa tim se ne slažem,
Ma da je možda bolje da nemati želju da se menja. Ja mislim da 9% ljudi nema želju da se menja, a 90% ljudi ima želju da se menja, ali nema želju da radi. Načelno, mislim ti sada svaku da okej, hoću, od sutra vežbam, od sutra učim, menjam ovo, mislim to najveća zamka, ja poznajem ljude koji ne žele da se menjaju. A na neki način su ti ljudi možda i srećni u nekom svom malom svetu, oni misle su srećni, to je čak i dobro, ali imaš ljude koji cijelo život provedu u želji da se menjaju, ali na kraju te želji ne bude ništa. Da, sad ću da objasnim kratko i jasno zašto se to dešava. Opet, spomenuo sam prvi frontal korteks ili taj prednji deo mozga koji ima centar za volju. Kod nekih ljudi je više razvijen, kod nekih je manje razvijen. Postoje određene životne prilike i okolnosti koje vas nateraju da vi imate jaku volju i da budete nesalomivi, ne telom, ne snagom i mišićima, nego duhom. Jednostavno, vaša psiha bude tako elastična, kako da kažem, ili nesalomiva, da vi možete da uvežbate svaku novu veštinu, da sve što je pred vama naučite, da jednostavno napredujete bez problema, iako vam to nije prijatno. Ali ja recimo kad osetim da sam previše ušuškan, uljuljkan, ja jednostavno krenem da radim nešto da bih ostvario ono što želim. Ako nemate, kažem, razvijen taj centar za volju, vi ne možete da promenite sebe. Niti da ostavite pušenje, na primjer, niti da počnete da trenirate, da počnete da učite, ne možete da budete disciplinovani. Meni ninjutsu dosta pomogao, ne da bih ja naučio kako sad da neke ljude makljam ili bilo šta, mada ljudi su dosta, neke, što kaže jedan čovjek, ne razumeju ljudi drugi jezik, u krajnjoj liniji, ali pre svega me učinilo jačim, boljim kao osobu, i jednostavno učinilo da prolazim kroz sve, koliko god da je veliki problem, koliko god da su teškoće, kao, evo sad figurativno kažem, kao nož kroz veo sir. To je ninjutsu napravio od mene i to su, evo da spomenem Dejana Đorđevića, koji je bio moj majstor, i Miću Milana Arsića, koji su mi čak jedno vreme dozvolili da besplatno treniram, zato što nisam imao finansijskih sredstava da to sve iznesem, međutim, oni su imali razumevanja i ja sam nastavio da treniram i od njih, ne da se sad ja hvalim, ja samo pričam šta se dešavalo, od njih 30, možda i više, sam ja ostao, jer treninzi su jako naporni, veštine je jako, kako kažem, traži dosta odricanja, traži dosta istrajnosti, upornosti i jednostavno je ključ u tome, put u tome da se ne odustane, da se istraje do kraja. Što je vrlo važno i kod svakog cilja. Možda ti kažem neko moje mišljenje. Izvoli. Evo, znači ovo je samo gledano iz mog ugla, u vezi drugima. Ja mislim da si još uvek fokusiran na problem. Znači još uvek je fokusiran na problem. Znači, kao da više primećuješ probleme i te ljude koji su negativni, nego te druge ljude. Čekaj, nisam završila. Znači, evo, naprimer, ja mogu da kažem da sam radim na sebi, to ni upola nije gotovo, niti može da traje ceo život. Međutim, vidim da menjam sebe, kako menjam sebe, tako sve više na ulici nalećem na ljude koji su nasmejani. Znači, živim nešto svoje i nije me apsolutno briga ni za osuđivanje, niti to više nije u mom fokusu, ošto nisam na to fokusirana. Ne gledam to, znači to je nešto što je iznad mene i znam da to ne mogu privući. Naravno, nekad dođe taj period koga više ne bežim, znači više nemam potisnutih emocija, ranije sam ih potiskivala, sad i kad se plače, plače se, kad sam besna, besna sam, kad se tresne kao danas nešto se trese se, znači puštam da sve prođe kroz mene. I tako da, naravno, ja shvatam da sve dolaze u pravo vreme i verujem da će tebi doći u pravo vreme i meni, što ne znači da sam ja mnogo napredovala, da sam zadovoljna svakim svojim napretkom. Ali ili tako, eto, na primer, možda promijeni priču. Da. Znači, to bih ja rekla da, evo, sad umjesto loš nailazim na takve i takve ljude, možda, sad srećem nasmejane ljude ili osuđio me, ja to ne vidim. Da, naravno, a sad ću da odgovorim i na tvoj govor ili na tvoje pitanje. Prvo, ja sam to spomenuo sa sociološke
strane gledišta, ko su ti ljudi, posmatrano društvo u celini, pre svega. Drugo, vi naravno birate šta ćete da vidite. Ja nisam pričao ovde o problemu, ja sam vas, nadam se i verujem da sam vas podstakao na razmišljenje i na akciju, na masivnu akciju, da nešto promenite i da nešto krenete, bilo šta da radite, da završite stvari do kraja, da jednostavno istrajete u bilo čemu što radite. Ali, vi jednostavno ne shvatate, ja nisam znao to, da u mozgu ima jedan centar koji se zove reartikulacioni sistem, koji služi da, recimo, ako vidite, volite auto taj i taj, na primjer Range Rover, skromno, Range Rover, vi ćete po gradu vidjeti najviše Range Rovera. Najviše. Naprimjer, može i suprotno da radi taj sistem koji je u glavi, da recimo vi kažete ja mrzim Juga. Smešno, ali istinito, vidjet ćete najveći broj, samo ćete Jugo na ulici primjećivati i vidjeti. Tako da, taj sistem u glavi radi tako da na šta se skoncentrišete, šta dajete, to i dobijete. To je reartikulacijni sistem. Da, možda pomoći samo ovaj centar za volju? To je prefrontal korteks ili prednji deo mozga, jednostavno. To je taj centar za volju koji, ako nije dovoljno razvijen, nastaju mnoge poteškoće. Vremenom sam shvatio da je kod mene taj centar dosta razvijen i vrlo sam srećen i zadovoljan zbog toga. Još neke pitanja? Dobro, hvala vam puno na tome što ste me slušali.